Nemoj da mrljaneš ništa. Ništa nemoj da mi gledaš. Jesi svesna šta radiš? Ne. Osvestit ćeš se, otreznit ćeš se, osvestit ćeš se. Ma nisam pijela, što je najgore. A šta radiš tamo? Ne, ne, ovde spavam. Jel si siguran? Moram. Dođi ovo. Razbuci se, dođi u krevetu dok ja popušam cigaretu. A šta dobijem time? Da popričam. Da ja sad nisam došao, da se nisam vratio. Bio bi gori od zole. Jer bi ti sad zbog mene izašla bez dinara odavde. Ja znaš, izašla bi... Aj, Filipe, molim te, nas ostavi da završimo razgovor. Ajde, kad te molim. Jedan sekund, jel bi te, vidi, druže, ja bi te preparirao. Dobro. Ja te molim da ga više, da mu ne prilaziš. Da mu kažeš. Da mu kažeš po 1800 puta da voliš Zolu. Da ga pustiš da ide kroz stakla, da radi šta hoće. I da budeš sama, jel možeš ti, djevojko, sama leći u krevet i sama spavati, sama bit. I vidiš da je dečko bolestan, retardiran, da ne može shvatit da jel voliš Zolu. Jel možemo da završimo ja i ti razgovor ili ne? Jel vidiš da ne može shvatit da voliš Zolu? Šta, ne možemo da završimo razgovor, a? Ne. Šta druže, ne? Hoćeš sad razgovarati, sad se s nama kladio da se ne bi mirio. Neću da se mirim, čoveč, imam da joj kaže nešto. Pa šta imaš da razgovaraš s nekim kurac? S kim nećeš šta da se miriš? Šta tebe boli baš kurac? Pa jebem ti mamu u pičku, i ja tebi isto. Živim s tobom dve... Šta hoćeš od mene? Živim s tobom dve godine, ne, ovdje u kući. Šta hoćeš? Dve godine, daj mi te maramice, Aleksandra, ajde dok ga nisam unakazio. Šta hoćeš od mene ti? Daj dok ga nisam unakazio. Šta te boli kurac, bre? Jebem li ti mater u pičku? I ja tebi isto. Nemoj, Filipe. Filipe, nemoj. Filipe, nemoj, molim te. Filipe, molim te. Neću. Nemoj, Filipe. Ne, možeš, ja tebi ne mogu, a? Filipe, nemoj. Filipe, nemoj. Filipe, nemoj, neću što da radiš. Zola! Neću ga. Zola! Neću ga isto, če. Samo daj mi ga se. Ne. Zola! Šta ćeš ti od mene? Filipe. Šta ćeš od mene? Pusti ga, pićo. Filipe! Stai, Vedice! Šta mu njemu cepa? Ma dobro, neka samo se razvoje, bre, idem, kurac. Nemoj, nemoj, šutiraš mene. Sada ko ga ne diskvalifikujete, evo, sad ga diskvalifikujete. Šta ti je? Aha, pa nisam te udario. Šta ti je? Nego šta si? Nisam te udario. Nego šta si? Šta hoćeš? Ko sam te udario? Ne, ne. Šta hoćeš ti od mene? Pa hoću samo da ti kažem nešto. Šta hoćeš? Šta se tu ispriješ? Šta misliš? Ništa je da ti kažem. Dobro, šta je bilo tu? Ma ništa. Jebem te usta, jako loša. Šta imaš ti sam? Šta imaš sam? Što razgovaramo? Ja te nisam udario uopće. Jesi mi udario. Di sam te udario? Jesi mi udario. Kako sam te udario? Jesi mi udario. Evo sad ako ga ne diskvalifikujem, sad će biti problem, evo. Ma di sam te udario? Pusti, pusti. Daj mi reci gde sam te udario. Šta imaš sa mnom ti? Šta hoćeš ti? Ne mogu ga više trpit. Ne mogu više takvu pičku trpit. Ne mogu više trpit takvu, takvu boleštinu. Jebem te usta, ja klušarska, bre. Ne znam da ti karamo, druže, Miljanu, ženu, djecu, porodicu, ti bi rekao hvala. Šta, ne znam, ne znam šta, ne znam šta bi rekao. Hvala, čekaj, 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 čekaj. Šta bi rekao, hvala, jebite i mene. Šta bi rekao, a šta bi rekao? Dobro.
A ne moraš da sam te udario, nisam te udario. Sad imate problem, evo verujte mi. Malo sam te samo zagrlio. Pršu piču materinu, jebem te usta nošenske. Što si rekao? Što si rekao, drolo? Nisam te udario. Nema me dirat, neću mu ništa. Ajde sa mnom, molim. Ajde sa mnom, ajde idemo. Dođi vamo, šta je bilo? Što, koliko misliš što? Nisam te udario. Što misliš da treba se upašiti? Ne sam te udario. Jesi, idi. I kad sam te udario? Slušaj me ti ovako sad. Pomakaj se samo. Neću ga udarit, neću ga taknut. Pomakaj. Miljana, vidi ovako. Vidim li te sa njim? Da sjediš i da pričaš. Šta, evo pričati. Vidi ovako, pomakni se. Šta je problem? Pomakni se. Vidim li te s njim, Miljana? Da sjediš i da pričaš. 24 sata ću te maltretirat. Nećeš nikog, bit ćeš diskvalifikovan. Vidi, 24 sata ću te maltretirat. Evo, bit ćeš diskvalifikovan. A ja ti kajem da ću se pomirit s njim. Neće se pomirit s njim. Ja ti kajem da ću se pomirit sa Zolom. Sad ćeš se ustati i maknut ćeš se od njega. Istog momenta. Ajde samo, molim. Istog momenta ćeš se ustati i maknut ćeš se od njega. Istog momenta. Slušaj me, mamu ti jebem, ja u piću. Ajde, ja tebi mamu ti. Idi u rekadu, sada ću. Ja neću mamu. Nemoj to da stupi. Vidi, ne možeš sad. Samo dozvuči ga. Veruj, brat. Veruj, brat. Znaj, sad je ovo malo. Ali, sklupo je. Vidi, kurvo mala. Vidi, kurvo mala. Znaš da te ne smijem udariti. Ti znaš, vi smo te udarili. Dobro, evo i ovdje. Vi smo te udarili u ruku. Ko mi uzeti cigare, soki i plazmu sa stola? Nemoj dalje, sam, a nemoj dalje, molim. Ne, zato što je glupo. Samo što se ne vidiš. Ajde sa mnom, molim, molim te, molim te, ajde sa mnom, ajde sa mnom, ajde sa mnom, ajde idemo ti ja, ajde idemo ti ja, evo idem da gušim. Makni se od njega, nemoj da sam te vidio s njim, nemoj da sam te vidio više s njim, evo idem, ja ću te maltretirat 24 sata, evo idem. Ovo šta ćeš ti? Jebem li ti djete, šta ćeš ti? Daj cigaro. Šta ćeš ti? Mamu ti jebem u pičku. Šta ćeš ti, mamu ti jebem u pičku? Stani. Nemoj da mu daš mi. Idi u rekan. Na što priča sam. Rekan, molim te. Ajde, ajde jednu mene sad, to su isti. To što ja tebe. Izađi odavde! Izađi odavde! Izađi odavde! Ja tebi da kažem... Izađi odavde! Tebi da kažem sa pet stvari. Zbog tebe sam se vratio ovde da bi dobila pare u četvrtak, jer ne bi dobila pare ovdje. Izađi odavde! Obezbeđenje! Izvadi te kod ovde! Izađi odavde! Ti da me praviš budalo, slušaš Filipa, jeli? Izađi odavde! E bre! Mršvon! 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 Miljana! Miljana! Sad ti kažem, ja te volim, sa mnom si 3 godine. Vidim li te pored njega ili da pričaš s njim? Na krvi nož smo. Vjeruj mi. A ima Zola da priča s tobom i da riješi. Ne smiješ no. Nema dobar dan više. Mamu ti jebem, nema dobar dan. Nema dobar dan. Nema dobar dan. Nema dobar dan. Nema dobar dan više, Pačeniće. Nema dobar dan. Nema dobar dan sa njom. Dobar dan nema da s njom izgovoriš. Dobar dan nema da s njom izgovoriš. Ni dobar dan s njom da izgovoriš. Vjeruj mi, ni dobar dan. Ni dobar dan. Aj molim te. Aj molim te sa mnom. Aj molim te sa mnom. Ej, tamo van. Ma nema sad ću. Ajde sa mnom, molim te. Ajde, molim te. Nema, nemaš brinuti, ja sve naš kad ću ih udar. Njega, nju, bilo koga. Prvi je si normal. Ajde, sebe sam se hrvim. Daj, ajde, pomni ga, kurac, gledam ga 2 godine tu. Pa ti me praviš budalo. Prvo ide. Pa dobro kakav se već ono? Neću. Aj, sliši me, molim. Neću. Ne, a sada? Neću. Rekš sam ti 5 puta, mi smo išli, sad neću. Aj, molim. Aj, molim. Idemo dalje. Pusti, neću ga, vjeruj mi kad ti kajem jebota.
Miljana, Miljana, jednu riječ sa pederom malim. Jednu riječ, Miljana sa pederom. Jebem li ti cijelu familiju? Jebem ti ti, tatu koji te napravio takvog, mamu ti jebem. Jebem li ti mamu, rekao sam ti, neki dan sam ti rekao za Janjuša da će ti jebat mamu. I ja ću tebi isto. Ne, nemoj ga zatvarati. Ti Miljana van, Miljana van. Sedi, ne može izaći. Otvori njoj da izaći. Ne može da sediš ovdje da šrpiš, ne može da izaći. Neću, jebote, znaš me kad ti kaj... Ne može da izaći napolje. Obezbeđenje! Miljana! Miljana van! Ko će izaći napolje? Ne može. Ti Miljana van! Ne može. Van! Ne može. Van, ne možeš. Ne može. Ne možeš joj više prići. Ja ti branim da joj priđeš. Da joj priđeš. Da joj priđeš ti branim. Da joj priđeš ti. A nema ni napolje više. Nema ni napolje. Nema ni napolje. Ni na... Tata tvoj ti može da ti popuši kurac. I mama tvoja. I žena tvoja, ona skrnava što te trpila. E tako je. Jesi čuo? Jesi čuo? Jesi čuo mamu ti jebem? A sad ćeš vi kako? Kako ćeš prolaziti sad? Sad si dve godine prolazio na foru i za Zolu. Ono što si mu rekao, pa ti ja puštam. Sad ću ti jebat mater za Janjuša, Zolu i mene. Za sve troje. I za Janjuša i za Zolu. Može, može. Može, hoćeš, hoćeš. Što misliš da neću? Hoćeš, sad ćeš vidjeti. Pa sad ćeš vidjeti. Pa ti da, poznat. Niko, jesam, naravno. Bojiš se jedino Miljanine pičke, jel da? Ne bojim se ja nikog. Apsolutno nikog. Sad ćeš vidjeti kako ćeš prolaziti. Kako ću da prolaziti? Sad ćeš vidjeti, polako. Neću te tako. U neću nije tebe, bolje me baš kurac. Koga ti možeš da takneš? Ima ovu koga hoću, brate. Šta misliš, ja ću ti čuditi, pa nisam ti ja ovi debili pa da ću... Mo jebe mater i tebi i debilima. I tebi i debilima. Dobro, saš vidjeti, polako. Tako je. Polako. Ti misliš da ti ja čutim, nisam ti ja budala. To nek ti čute ovi koji moraju, ja ne moram. Čute ti mama i tata i djeca. Dve godine, meni nemaju za šta da šute. Meni nemaju za šta. Pa nisu meni kuću moju prodali, nego tebi tvoju. Moji nisu prodali ništa. Ja nemam alimentaciju da platim, ti imaš dve godine. Ti imaš dve godine. Miljana, jednu riječ, vidi, tri godine sam s tobom. Jednu riječ da progovoriš s njim. Jednu jedinu riječ. Evo jaj, evo, može ona. Nema problema, nek progovori s tobom. Neće ju sa mnom i sa Zolom i nikim da progovori. Evo dobro. Evo, jel biraš mene ili bebicu? Tebe. Ja ti kažem. Hvala. Evo može. Evo budi siguran. Evo može. Može, mamu ti jebem, evo rekla je. Rekla je. Pičko jedna, pičko pačeniku. Pičko, pa voli ti djevojka mog prijatelja. Hoće da bude s mojim prijateljem. Pa jesam. Pa jutro si prolazio kroz stakla. Pa jutro si prolazio, pa čelo ti razbijeno. Droljo, čelo ti razbijeno. Pa cijeli si razbijen. Radi nje, hoće da bude s mojim prijateljem. Šta je problem? Šta je problem? Hoće da bude s mojim prijateljem. Šta je psihopato? Možeš da budeš psihopata na mojim jajima. Naš, na mojim jajima. Pa popušiš mi kurac, ti si mislio da si bio na dnevniku, da si frajer neki. Šta si ti? Ko si ti? Ko ti? Šta si ti? Nenad Kurcanović, ko? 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 Ko si ti, Nenad? Nenad, što ga karaju u šupak, ne, Nenad, pa taj. Ne znam ko je tebe pa plaćaš dve godine za djevojkom koja voli drugom. Pa problem je, mamu ti jebem, problem je, vrijeđaš me prijatelja, nas. Ma kome ti? Pa vidi, jebaću ti. Ja i za njega, i za njega, i za sebe. Vjeruj mi. Vjeruj mi. Vjeruj mi. Vjeruj mi, koji nisi ti koga zvao? Koga si ti zvao? A vidi, kad ovi odu, vidi, kad ovi odu, ja te neću tući. Evo ja sad kajem produkciji, ja tebe neću tući. Ja ću te za noge izvoći iz kreveta i brisat ću pod s tobom. Razumiješ? Je siguran? Ajde, može. Evo može.
Evo može. Evo može. Ja njima sad kažem i produkciji. Ja te neću tući. Samo ću po podu ću da te vučem. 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 Po podu. Nemoj da maltretiraš više curu koja... Ne volite, dečko! Ne volite! Ne volite! Dve godine! Ne volite! Ne volite! Imaš problem ti? Pa ja... Ja se uzbudio, ti prolaziš kroz stakla, ti bježiš, oni te love po pumpama i po imanjima i kuruzama. Ti imaš problem, dečko, ti imaš problem, ti imaš problem, ti imaš problem, ti imaš problem, ajde, polazi kurvo, ti imaš problem, ti imaš problem, nemoj da te vidim sa ovom malom kurvicom više, a pomirit ćeš se za ovom. Evo sam me udario, sad ću morat da ga prebijem kad odete. Pa morat ću da prebijem ovu malu kurvu. Ti si Macanovićeva kurva. Jebem ti i djecu, usta jer ih ne viđaš. Ne viđaš ni djecu, jebem ti i djecu. Jesi čuo? Jesi čuo? Sada, ja napolje život. Neću, neću, jebat ću do njega. Ajde, brate, neću. Bebica, jesi ti realan? Filipe, Filipe, mami, bebica jebote. Neću da ga jebem. A bebica jebote. Hoću, idem malo vode da popijem. Hoću da te karam. Hoću da te karam. Evo, hoću da te karam za nauk drugima. U realitiju. Pa ne trebaš da me plašiš, nema ti više Miljane. To ti najveći strah, nema ti Miljane. Miljana je sa mnom i Zolom stalno. Nema ti više Miljane. Nema ti Miljane. Nema ti Miljane! Nema, neću ga udarit, ne moraš me. Vjeruj mi, di da tučem ovo. Pa ovo ko mala baba, ko moja baka. Ovo ko mala baka, daj da se ohladiš malo. Pičko, kurvo mala, nema ti više Miljane. To ti je najveća kazna. Nema više dobar dan s Miljanom. Nema, nemaš me u jaja udari, to ja blokiram. Jesi normalan? To možeš tatu svoga da udariš. Tatu svoga i njega jebem u usta. Ajde, molim te, smiri. Te neću ga udarit, nemoj se brinut. Kad ti kažem da udarim ovu slinu, imam...